ne možeš ti da shvatiš kakva sve opravdanja oni imaju za svoje akcije. Meni se recimo dešavalo do sada puno puta da mi ljudi zabiju nož u leđa i onda dođe i kaže, znaš, morao sam. Samo nemoj da mi objašnjavaš. Svako od nas ima izbor i svaki od nas donese odluku sa kojom kasnije treba da nosi posledice. Ja nemam problem da neko kaže, ej, slušaj me, ja moram ti zabijem nož u leđa zato što ne znam ovo. Brate, nemoj da mi objašnjavaš. Jesi ti to radio? Jesi, to je okej. Uradio si, čao zdravo. To je tvoj interes. Mi ne možemo da utičemo na ono što će drugi ljudi da rade, misle ili govore. To je njihovo. Sve okej. Jedini prostor gde mi možemo da napravimo razliku je naš personalni prostor. E sad, ja u moj personalni prostor puštam veoma, veoma limitiran broj ljudi. Veoma. Puno je ljudi danas, ali su jako malo njih čovek. Jako mali broj njih. Zašto? Pa zato što je mnogo lakše ići autoputem nego krčiti trnje ispred sebe. Koje su karakteristike onoga što smatraš čovekom danas? Onaj koji priča, misli i radi u skladu sa svojim principima. Znači, ja ne kažem onaj koji je ispravan, koji... Ne. Onaj koji je, prvo, ja mislim tako, ja osjećam tako, ja radim tako. Vrlo jednostavno. Jer, kako vi kao roditelj vaspitavate dete? Kako ćeš ti kao roditelj vaspitavaš tvoje dete? Da mu pričaš, da mu objašnjavaš. I dete će ovako da te gleda. I dete će da nastavi da te gleda. Znaš zašto? Zato što deca ne uče iz onoga što pričamo, nego iz onoga što radimo. Mi kao bića preko 90% stvari, podataka, obrađujemo vizualno. I na osnovu onoga što ja vidim kod tebe, ja ću da te oponašam. A onda ću vremenom da vidim da li mi se to sviđa ili ne, pa ću to da usvojim ili neću. Koje principe, ovo sad pričaš, kad pričamo o principima, koji su to neki glavni principi koje, kojima se ti vodiš u životu? Voleo bih da napraviš i paralelu između, jer dosta stvari kojima pričaš sada mogu da te zamislim kao igrača koji na terenu ima stav koji danas ima i u životu. Pa koji su to neki principi kojima se vladaš? Pa bio bi licemer da je drugačije. Ne, logično je. Imao si super poligon iz kog si izvlačio duboke zaključke koji su vrlo... Oda. Odbojkaški teren je mesto gde vas život nauči jako lepo. Prvo, da radite i sarađujete sa igračima sa kojima niste prijatelji. Sa ljudima koji su ljubomorni. Sa ljudima koji vas ne vole. Koji bi voleli da vas nema. Ali obzirom da imamo zajednički cilj, prihvatamo se i u cilju ostvarenja zajedničkog cilja mi sarađujemo savršeno. Mi, recimo, naša generacija nikad nije popila kafu zajedno. Ja nikad nisam popio ni sa kim kafu zajedno. Ili pojio ručak. Mimo onoga što su bile obaveze. Van? Nikad. Stvarno? Ne. Što sam ja to naivno gledao? Mi nismo prijatelji. Jer nas nije prijateljstvo okupljalo, već cilj. Mi smo igrali za reprezentaciju Jugoslavije. Naš cilj je bio da našem narodu donesemo najveće moguće zadovoljstvo, olimpijsko zlato. To je bio naš cilj. I bez obzira sam ja bio jedina budala koja je pričala o tome, ostali su me gledali kao kretena, mi smo to uspeli da uradimo. Mi smo to uspeli da uradimo, bez obzira što nije nam dozvoljeno da proslavimo to sa našim narodom i to je rana koja će mi ostati večito. I vas u stvari ti principi koji su na terenu nauče da u životu prihvatate ljude. Da bez obzira što možda ih ne razumete, probate da ispoštujete njihovo mišljenje, njihov stav, njihovo razmišljenje.
Da budete strpljivi, da budete tolerantni, da ih podržavate bez obzira na greške. Da ne dozvolite nikome sa strane da ih ugrozi vas ili njih. Da radite za tim, da budete ti koji osvajaju zajedno sa timom.